Dobrodošli nazad. Evo nas i dalje u jutarnjem programu Zone Plus. Jedan stepen je trenutno u Nišu. Malo je porasla temperatura s minus 1 na 1. Kao što vidite, nije nešto mnogo prijetno. Toplije se obucite i pa najavljamo polako taj zimski period u koji ulazimo. Mi sada pričamo malo o gradskom pozivnom centru. Naime, deo Skupštine grada, ali ipak jedan poseban kutak za građane Niša. O tome pričamo sa Milošem Stojadinovićem ovoga jutra. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, Tanja. Sada, mi smo o ovome govorili pre nekoliko godina, kad je počeo da radi gradski pozivni centar i njega smo najavljivali upravo kao jedan servis građana, kakav i jeste. Građani vama mogu da se obrate za bilo kakav problem komunalne prirode ili ako ih nešto muči drugačije. I šta je ono zbog čega vas najčešće Nišlije zovu? Pa mi jesmo servis građana. Mi smo spona između građana i grada Niša, svih gradskih institucija, kao i javnih i javno-komunalnih preduzeća. Građani najčešće nam se obraćaju u vezi komunalnih problema, a isto mogu da nam se obrate vezano za bilo kakvu informaciju koja im je potrebna. Mogu na više načina, mogu lično da dođu do nas. Mi smo Nikole Pašića, 24 dole u uslužnom centru imamo svoj šalter, mogu putem telefona 505 505, mogu, ako nemaju fiksni telefon, mogu preko mobilnog telefona, to je isti broj u pitanju, 064 602 4805, i mogu putem maila ili imamo čak i profil na Facebooku. Da, lako vas je naći i jako je važno da građani znaju, dakle, kada vas pozovu, da je vaša obaveza da ih spojite ili ih uputite na mesto, na pravu adresu koja je njima potrebna. Građani preko nas mogu da dobiju, znači, u što kraćem roku brzo i tačno, znači, informaciju, i mogu preko nas da prijave neki komunalni problem. Jer mnogi ne znaju kome treba, ko je nadležan za neki komunalni problem, tako da je najjednostavnije pozvati 505 505, ostaviti svoje podatke i u najkraćem mogućem roku dobit ćete ili traženu informaciju ili vaš komunalni problem bit će prijavljen. Koliko poziva dnevno imate i znaju li građani uopšte da mogu da računaju na vašu pomoć? Znaju dosta. Prosek nekih poziva je negde oko 150 se vrti dnevno, znači to je prijemnik, da kažem, poziva, pošto mi moramo da okrenemo, da pozovemo, da proverimo. I šta je jako bitna informacija, što do sada nije bila praksa, građanin dobija povratnu informaciju s naše strane. U zavisnosti od načina na koji nas je kontaktirao. Dakle, vi pozove vas, vi mu javite, znate šta, tako i tako je stanje, tu treba se zavljati. Nemamo taj neki rok od 48 sati, nego po prijemu operatera odmah, znači, kreće u proceduru, čim pronađe traženu informaciju, odmah tu informaciju plasira do krajnjeg korisnika. Koliko njih se, da kažem, javlja na telefon, koliko njih učestvuje u pomaganju od operatera ili ko već prima informaciju i poziv? Mi smo, da kažem, mala ekipa, nas ima 12 u gradskom pozivnom centru, radi se u dve smene, prva smena je od 8 ujutru do 2 popodne i od 2 do 8. Subotom isto radimo od 8 ujutru do 2. Dobro, dakle pokrivate onako dobar deo dana. I jeste li uspevali do sada da pomognete građanima, da ih uputite, da rešite neki problem? Jesmo, mislim, to nam je posao svakodnevno. Znači, sve ono što se tiče gradskog pozivnog centra i što je do nas, mi to odradimo onako maksimum, damo neki svoj i u što kraćem mogućem roku. S tim što postoje problemi vezano prvenstveno za komunalne delatnosti, oko udarnih rupa i to sve, to je nešto što ne zavisi od nas. Taj problem se prosledi tamo nadležnoj službi koja je odgovorna za to, ali opet to ne zavisi od njih, nego mora malo, znači, i građani budu strpljivi, da se čeka vreme kada će to da se odradi, tako. Da. Pa nekako se čini baš da to đubre na sve strane i te udarne rupe su sad gorući problem komunalni, infrastrukturni u Nišu. Pa slažem se, ali evo, već se menja malo slika vezano konkretno što se tiče udarnih rupa, pa i
smeća. Da, uskoro će i sneg, pa će biti tu, Da, onda... Evo, već je teško kad se pomisli na to. Naravno, ima i onih koji vole sneg. Da, mi sarađujemo sa zimskom službom, tako da ćemo sad malo, da kažem, da bude proširena delatnost. Građani će više zvati, znači, za tako neke stvari, ako nas sneg iznenadi i tako to. Jasno. Ima li onih koji dolaze lično, da ne zovu, nego dođu, dobar dan, imam da prijavim problem? Pa ima, ali je retkost. Uglavnom, 90% poziva primamo telefonskim putem, tako da najčešće se tako vraćaju. Da. Imate mogućnost online prijavljivanja? Ne. Znači, telefonom. Znači, čovjek pozove, mi uzdemo podatke, odmah te podatke, znači, plasiramo. U zavisnosti zašto korisnik naš je zvao. Da li u pitanju prijava nekog komunalnog problema ili vezano za neku informaciju u radu. Dobro. Dakle, to brzo funkcioniše, 505, 505, i jako je važno da građani imaju poverenje, odnosno da im se javi šta je odgovor za njih. Da, jer, kao što sami znate, da je nekad potrebno građaninu bilo da, znači, bukvalno dane da gubi dok dođe do neke tražene informacije ko je nadležan za nešto i to. Sada je dovoljno samo, znači, 505, 505 da okrene, kaže svoj šta mu je potrebno, operater, ako ima spremnu informaciju, odmah obavesti. Ako ne, raspita se u korisnikovo ime, proveri šta je sve potrebno, gde je, u kojoj kancelariji, i tako da gotovu informaciju dobiju u najkraćem mogućem roku. Da, dobro, da li mogu da pitaju bilo šta građani, gde mogu da izvade dokument, kome da se jave za, ne znam, komunalni problem? Može, može. Znači, vezano za funkcionisanje, znači, grada, sve što je, da kažem, pokriveno gradskim upravama, za sve to mogu da nam se obrate, plus, znači, za komunalne probleme. Dobro. Koliko postoji gradski uslužni centar? Ima već koliko godina? Mi smo zvanično krenuli sa radom 7. februara 2012. godine. Dobro. Eto, pune četiri još malo. Još malo, četvrti rođendan. Da. Dobro. Hvala vam puno što ste bili i mi ćemo da, da kažem, spomenemo s vremena na vreme, dakle 505 505, gradski pozivni centar. Javite se prvo nama, pa ćemo mi njima ili kako god želite. U svakom slučaju, servis građana Niša. Miloše, hvala puno što ste bili sa nama. Čuli smo, dakle, Miloša Stojadinovića iz gradskog pozivnog centra. E, sada, šta nam je ostalo? Da, jako je zanimljivo jeste da sad polako izlazimo iz tog perioda svadbi, mada još jesen traje, nekako jesen i proleće su glavni termini, glavno vreme za venčanja. E sad, ako vam je potrebna ideja ili kako već šta to može da izgleda, budući i bračni parovi koji se nisu odlučili kako će izgledati njihov najvažniji dan, imali su priliku da to vide u centru Niša preko puta Kalče. Zona unapređenog poslovanja Niška Varoš na jednom mestu je predstavila upravo i modele i različite neke ideje kako možete da organizujete venčanje, od kreativnih nekih ideja pa do saveta stručnjaka. Evo kako je to sve izgledalo ispred Kalče. Devojke u venčanicama u centru Niša, slika koja se retko viđa. A tu su i dekoracije, bidermajeri, torte, vina. Sve što je potrebno za organizaciju venčanja. Oni koji su se uvek pitali odakle početi sa pripremama ili čemu treba posvetiti posebnu pažnju, imali su priliku da to i vide u centru Niša. A Wedding Day nam se činilo kao nešto interesantno što može da okupi mlade ljude, da vide kako to treba da izgleda sve na jednom mestu. Dakle, i venčanice, i cveće, torte, i da prosto napravi neko dešavanje u novom delu grada. Iskustva pokazuju da mladama najteže pada izbor venčanice. To je jedno od najlepših, ali i najtežih momenta u trenutku svake mlade i njihovog procesa, generalno, organizacije venčanja. Sve zavisi od mlade do mlade. U svakom slučaju ima mlada koja odmah znaju što žele i koji model žele i kako da izgledaju, tako da, da kažem, to nama dosta olakšava posao, ali ima mlada koje su nesigurne, nisu sigurne da li žele širi model, princez model ili uži model, sirena model. Tako da mi sa našim stručnim osobljem se trudimo da im maksimalno izađemo u susret, ispunimo svake njihove želje.
Organizator ove manifestacije je Zona unapređenog poslovanja Nova Varoš. E da, jako lepa slika iz centra Niša i jako zanimljivo nešto što je moglo da se vidi upravo. Svaka mlada ili buduća mlada zna šta je sve potrebno i kako organizovati njeno venčanje i snova. Imamo informaciju iz Naisusa, naime bit će radova i danas, kako javljaju, upravo će ekipe raditi na uglu ulice Učitelj Miline i sestre Baković, to je onaj deo, onaj veliki kružni tok, zatim Supovac, vikend naselje, kao i u selu Krušce. Zbog ovih radova mogući su povremeni prekidi u vodosnabdevanju do 15 sati. Malo strpljenja apeluju iz Niškog vodovoda. To je to. Predstavljamo vam i pozivamo vas za kraj, naravno da odete i u Top Form. Bliži se period slava. Već smo zapravo ušli u ovaj period. Imali smo Svetu Petku, evo u subotu proslavili Svetog Luku i sada polako već sledećeg vikenda je, čini mi se, Mitrovdan. Pa idemo i jako je važno voditi računa i o fizičkom izgledu, o kondiciji i o tome da nema, možda da se ne primeti slučajno, da malo više uživamo u hrani ovih dana, Slavskoj trpezi. E, upravo zato tu je Top Form. Top Form u ulici 7. juli i od aprila Top Form u ulici 9. brigade gde mogu da idu i muškarci. Ako vas bilo šta interesuje, njihov broj telefona je 20 19 19. Jako ćete lako doći do svih informacija i saveta kako da se uskladite sa vašim radnim vremenom. Možete da imate personalnog trenera, imate gomilu različitih oblika i vrsta fitnessa koji želite i možete da odaberete. A sve to u prilogu koji sledi. Naravno, 20 19 19, najsigurnije da pozovete.